Suzanin izbor vas pozdravlja. Opet iz ove čudesne bašte, bar restorana Galaxy, u Rankeovo 1, u srcu Beograda. Lepo se osvežavamo hladnom vodom, ne pijemo ništa. I ugodno časkamo. Današnja gošća je stvarno jedna izuzetna mlada žena, izuzetna po mnogo čemu, to je svega po svom talentu i po svojoj lepoti. Katarina, hvala. Dobro. Hvala, Suzana. Takođe, jako si lepa, jako lepo izgleda. Kako si ti uopšte, posle zone Zafirove, odlučila da odeš za Ameriku? Pa jeste, ali nisam ja odmah otišla. Ja sam otišla par godina kasnije i nekako, eto, to je kad pričamo o nekakvim izborima, ja sam smatrala da je to pravi izbor i da ja imam hrabrosti da to uradim i da proširim negde drugde svoje neka saznanja i zapravo da proširim svoje iskustva. Sad, da li je to bio pravi izbor, ja to i dalje ne znam. Vreme će još uvek pokazati. Meni nije bilo lako u toj borbi tamo i ni dan danas mi nije lako, s obzirom da sam pozicionirala život da bude malo tamo, malo vamo. A onda se ispostavlja da u nekom trenutku možda si nigde kad nisi negde zapravo pustio pravo korenje, ali ja sam uvek mislila da nekako svako od nas ima pravo na svoj izbor i na svoju priču i da ako ti imaš svoje iskustvo življenja u Americi, ne može biti isto kao i moje. Možda ti moraš da pustiš korene i da budeš tamo, a ja ne moram, ja mogu tako da levitiram. E sad vidjet ćemo koliko ću uspeti u tome. Nije mi lako i to nije jednostavno, ali eto, to je moj izbor. Kako si se uopšte odlučila da odeš u nepoznato? Ja sam inače malo taj hazardski tip i ja sam volela tako, eto, te rizične situacije i veliki rizik cijelog svog života. Takva mi je priroda, avanturista sam. I mislim da me to dosta pokrenulo. Druga stvar, ja sam otišla prvo u Njujork da radim predstavu jednu sa našom rediteljkom Sanjom Beštić i meni se to sve tamo dopalo. Ja sam čak tad odmah htjela da ostanem, nego sam dobila dobru ponudu iz Hrvatske, pa sam se vratila da tamo snimam seriju. Pa kad sam ceo taj ciklus od dve godine snimanja sapunice završila, onda sam rešila papire i rešila da odem tamo i da se zadržim duže vreme. E sad, ja volim, meni je New York kao centar sveta bio, Los Angeles isto. Mislim, to je potpuno druga planeta u odnosu na ono kako se ovdje živi. S druge strane, jeste, meni je bilo jako teško zato što sam došla u more, ljudi koji zapravo žele da se bave glumom i ja kao jedna od njih i to jeste ta pozicija. Kako si sa jezikom se izborila, sa akcentom? Nisam baš bila najbolja u engleskom. Znači, nije mi engleski bio toliko dobar, morala sam da radim na njemu. Ja sam mislila da ga znam, pa onda kad počneš da pričaš s Amerikancima, shvataš koliko ne znaš, jer oni govore poprilično frazalnim govorom. Pa, to mi je isto bila muka, pa sam to morala da savladam. Kad sam savladala jezik, onda sam morala da savladavam akcenat koji ti oni uvek čuju i koliko god da dobro govoriš, oni čuju da nisi odatle. A zapravo, oni su negde, sad ću vam reći, to kao tamo dolazi ceo svet i oni kao prihvataju ljude sa akcentom, ali to je samo kao ljudi sa akcentom su vrlo... Dobiješ uloga migranta. Apsolutno, i u malom procentu su prisutni. Prvo je mali procenat ženskih uloga, pa onda još mali procenat ženskih uloga s akcentom. Tako da je potrebno onako, to sam ja shvatila nakon tih nekoliko godina pokušavanja, da je potrebno ogroman faktor sreće da ti se desi da zapravo i tvog mukotrpnog rada da bi se desio neki veliki uspeh. Kako to izgleda kad jedna zvezda dođe na casting? Pa nikako to izgleda. To je vrlo tužno. Nekad se dešava da vas casting direktor ni ne pogleda, nego gleda u vaš onaj portfolio što ste doneli, to je taj set karta, to je ovako sa slikom i pozadi piše šta ste vi radili, on ovako pogleda sliku i onda gleda šta ste vi radili i ne sluša vas šta govorite. Mislim, u većini slučajeva tako i onda se neki način pokušavaš da se izboriš, da skreneš njegovu pažnju i onda se meni jedan put desilo da sam vozila, na primjer, to je bila za neku Foxovu seriju na televiziji Fox, i ja sam dobila, na primjer, drugi ili treći krug castinga. Hitno sam morala se vratiti. Otišla sam, bio je vikend tenisa u Indian Wellsu. Mene zove agent i kaže, sutra ti je zakazan razgovor, dolazi glavni kao casting direktor i bit će vjerojatno redite, ajde dođi. Ja kažem, pa ja sam tek došla. Pa ko, žao mi, ako nećeš, ne moraš, mislim, moraš. Ujutru ja kola, vozi se 4 sata do Los Angeles i dolazim direktno na casting i on ne diže, tu sam situaciju imala da ne diže. Ja kažem, izvinjava se, molim, sam vozila 4 sata da bi mi mene ovdje vidjeli, zašto nećete ni da me pogledate? I tako, na primjer, stalno nešto smišljaš da sebi skreneš pažnju. I znate kako,
normalno je da neko ko vas vidi na dva minuta ne može da vidi sve što vi nosite i da vam da ulogu zbog toga. E, to je ono što sam ja shvatila. Neko će mi dati ulogu zato što me poznaje, zato što zna kakva sam osoba, kakva sam glumica, između ostalog. Listajući tvoju biografiju, podsjetila sam se, naravno, negde sam to nosila u svojoj memoriji, tog fenomena zamrzavanja jajnih ćelija. Je li to kako ti živiš? Ti nema šanse ni da upoznaš nekoga, ni da udala se ne udala i da rodiš dete. Stvarno si vrlo pametno to uspela da odložiš za kasnije, a da se ne odrekneš materinstva. Pa eto, da, ja sam to nekako morala, to je bio logičan sled okolnosti. Nekako sam videla da ne nailazi ta prava osoba, meni to baš ne ide lako kao svim ženama. Nikome ne ide lako, to ne znaš. No, ne znam, svima ja mislim to ide lakše. Ženama koje znaju šta hoće. I uvek nekako nije neki pravi izbor i zapravo ja sam s godinama postala još opreznija i ne ulećem tako lako u nikakve vrste odnosa, tako da upravo iz tog razloga sam odlučila, saznala sam, privatno sam upoznala doktora Ljubića. Meni je Ljubić objasnio da on ovde može da radi, da prati moj ciklus i da moju regularnu jajnu ćeliju svako izvuče i ostavi sa strane. Naravno, moraš biti apsolutno i zdrava. Yes. I Herbasvet, koji godinama radi u svojim laboratorijama, to su dve žene jako sposobne i jako predane svom poslu, radi na zdravlju žene i njenih reproduktivnih organa. Poklanjamo ti Femisan A da bi poboljšala svoje reproduktivno zdravlje. Zdravlje, super. Tu imaš takođe i još neke preparate Herbasveta, možeš da ih pogledaš. Biljne kapi. To ti je za urinarne puteve. Aha, za infekcije, da, ja. Da, i Femisan super, A. Super, Femisan A. Koji je tu valjda u kapsulama, da, da. Odlično, da. Hvala, hvala. Znači, vežbaš, plešeš. Molim se. Moliš se. Da, ti si jedno duhovno biće. Kažeš da ti sve to daje neku unutrašnju ravnotežu. Tako je. Eto, posavetuj naše gledateljke i gledaoce. Da, ja bih trebala po svoj prirodi svega što mi se dešava u životu u smislu da, eto, sad malo, eto, skoro 40 godina imam, nemam decu, da budem nemirna zbog toga, a meni ove sve stvari nekako pomažu da se ja izbalansiram sa sobom i da znam da moram da budem strpljiva i da ću i ja jednog dana imati, na primjer, tu porodicu i sve to što se očekuje od mene, ali da sad nije pravi trenutak i da to ne treba da me uznemirava. Mm-hmm. To je nešto s čime se ja, eto, evo, otvorila sam se, borim i mučim zadnjih godina jer se to očekuje od mene. To me pitaju roditelji, pa me pitaju prijatelji. Pa ja bi rado, ali prosto nije situacija. Prosto a ja smatram, ne, ja sam nije uvek smatrala dete da odeš u samo postup. Tako je, to je najozbiljnija odluka jedne žene, svake žene. Kad smo kod muške i ženske figure, eto ja moram da ti poklonim još nešto. Muški i ženski parfem Ekonomik. To su... U malom sapakovanju, zgodni za tašnu. I što su slatki. Pazi, mnoge žene vole muške parfeme, tako ja možete se i tebi dopasti. Da, ja baš sam uzela da. Ove. Da. Postojani su prirodni. Da, da, super. I vrlo je korisno imati ih u tašni. U maloj torbici, u da. U maloj Hvala. Torbici. Kako se tvoj život sada odvija posle snimanja Ubica moga oca? Ja sam sad ovde, imala sam tu premijeru predstave Pogledi i to je deo, tu sam predstavu producirala i učestvovala u samom početku od pravljenja teksta i svega. I to je deo moje jedne akcije koju sam napravila, zapravo otvorila sam neprofitnu organizaciju za širenje jezika i kulture naroda jugoistočne Evrope u Americi. I onda je moj plan da sa sadržajem odavde i resursima odavde pravim predstave koje tamo putuju sa ljudima koji uglavnom kao ja imaju zelene karte, mogućnost rada tamo i na taj način eto širimo naš jezik i drugačija je, nekom je to malo previše moderno. Tako negdje i ekstravagantna, jel? Pa jeste, da, drugačija. Igramo Nina Seničar, Marija Vicković i ja. Tekst je pisao mladi pisac Goran Milenković, jako talentovan. I rediteljka je Maja Maletković, jedna mlada, talentovana žena. I ići ćemo u augustu mesecu u La Mamu u Njujorku. Tamo ćemo imati američku premijeru i onda nastavljamo turneju po Americi.
Želim ti da ta tvoja slovenska lepota, talenat i istrajnost urode plodom i da te odvedu daleko gde ti želiš. Hvala. Samo nebo može biti granica. I želim ti da te uvek prati dobro zdravlje. E, to je najvažnije. Za to imunitet, G132, ovo je nešto u što se ja kunem i što redovno koristim. Potpuno je prirodan i najsnažniji antioksidans koji se može naći u ovom regionu čak. Odlična stvar. Želim ti da ostvariš sve planove. Hvala ti još jednom što si došla. I želim ti da se vidimo, pa možda za koju godinu, i vidimo šta se to sve izdešavalo u tvom životu. Važi, hvala. Sve najbolje ti želim. Ovo je bio Suzanin izbor, nadam se da ste vi zadovoljni.